Saša, u 1. maju UAH-a mora 1. maj postoje tri sindikata. Jedan je Nezavisnost, vi ste predsednik, drugi je Asocijacija nezavisnih sindikata i treći je Samostalni sindikat. Danas, prilikom izjašnjavanja, vi i ja se na sastanku odlučili da se sutra vratite na posao. Samostalni sindikat nije. Ukoliko želite, komentarišite to, u protivnom da čuje vaš stav, zašto ste vi i vaše članstvo odlučili da se vratite? Prvo da kažem u vezi vašeg pitanja, prvog, zašto smo, znači SNS i Sindikat Nezavisnost doneli tu odluku. Jer smo samo ta dva sindikata i doneli odluku o stupanju štrajka. To smo doneli iz razloga da bi malo izvršili pritisak na Ministarstvo privrede, na lokalnu samoupravu, na okrug, da bi se naša situacija što pre rešila. I znači, mi smo doneli odluku da stupimo u štrajk, a danas smo održali odbore sindikata, oba sindikata reprezentativna, SNS i Nezavisnost, gde su članovi sindikata rekli da žele da se ljudi vrate na posao. Od 1300 radnika, koliko je iz vaša dva sindikata? Pa većina, znači oko 800 radnika. Dobro, malo pre ste ovde pripremili jedan dopis koji šaljete Ministarstvu privrede. Ja bih vas zamolio da kažete šta ste im poručili. Pa mi smo im poručili ono šta smo se dogovorili na prošlom sastanku Ministarstva, prošlog petka. To je znači pod jedan da tražimo, oni su zahtevali od nas da se radnici vrate na radna mesta da rade, kako bi oni mogli da što pre reše situaciju. Jer su rekli, ako radnici ne rade, neće moći ni oni ništa da preduzmu. Mi smo naš, znači, taj dogovor ispoštovali. Doneli smo odluku i radnici se sutra vraćaju na posao. A danas šaljemo pismo ministarstvu gde ih obaveštavamo da smo mi naš deo posla završili, a da je sada potez na njima. Znači, da Sberbanka što pre oslobodi deo depozita i da ga prebaci na račun AH Mure kako bi se podmirile zaostale zarade i sve prinadležnosti prema radnicima. AH Mure 1. maj. Da, AH Mure 1. maj.